Krećemo sa bazom. Ja koristim kombinaciju pudera Stay Matte od Rimmela i ove Balea hidratantne gel kreme, jer moj model danas ima kombinovanu kožu. Opet ćemo imati neku laganu toniranu kremu, ali će držati lice koliko god je moguće mat. Zatim koristim Bourjois Healthy Mix korektor. Da fiksiram puder i korektor koristim ovaj Maybelline Dream Matte puder u kamenu. Obrve ću prvo da očešljam. Zatim ću da donesem malo gela za obrve u boji. Kao baznu senku i bazu da sve senke koje ćemo imati posle traju duže, koristim ovu Maybelline senku Color Tattoo. Sve do pregiba nanosim. Zatim uzimam crnu olovku da definišem oko. U trepavice što bliže možete. Zatim koristim ovu L'Oreal senku, srebrnu. Pošto želimo da postignemo smoky eyes, ali ja želim da izbegnem crne senke i crne olovke, koristim sivu.
Siva je odlična na brown očima i na zelenim. Ukoliko imate plave, vam bi brown bolje stajala. Sljedeći korak, uzimam ovu dosta tamnu, više ljubičasta senka. Dosta prirodna. Da razmažem ovu sivu olovku. Zatim uzimam mat sivu senku. Želim da definišem trepavice. Znači idemo što bliže trepavice. I ovaj spoljašnji deo to potamnimo. Zatim uvijemo trepavice i stavljamo maskaru. Zatim koristim ovu svetliju senku. Kao highlighter i malo ispod obrva. Zatim koristim ovo dosta hladno rumenilo da malo isnađem lice. I samo ću preko njega dodati malo bronzera, da ne bude previše hladno na licu. Koristim predivno krem rumenilo. Zatim stavljam highlighter na vrh jagodica. Malo uz nos, malo iznad usana. I na usnama stavljamo jako neutralno sjajne usne.